Pa svima dobrodošli u novi gameplay sa Double Game-om. Danas igramo sa Johnny. Nije bilo ponovo nekoliko dana i šta da vam kažem ljudi, izvinite. Nisam najredovniji, generalno ja nisam ni pravi YouTuber, meni je ovo više neka zabava i to da volim da izbacim kad koji klip, da se obradujem i ostalo, tako da trudim se. Znam da kasnim, ali obaveze na sve strane, svašta nešto novo se dešava, tako da nema ljutnje, ali nema veze, mi da se vratimo na gameplay. Vratio sam svoj crawling door, bam! Imamo 420 pojena, bio sam na 500, ali sam pao, jebi ga. Cilj nam je da dođemo do top 50 na LBS-u što pre, znači to je ono vrhova što je najbitnije. Kasnije će trebati još više, tako da ono, igramo se Johnny, trenutno je dosta jako meti. Malka joj je okej matchup, Malka ima mali advantage early, ali ništa posebno, tako da to je taj neki okiš matchup za Sedgju. E sad, imam svašta nešto da vam pričam tokom game, ali naravno trudimo se da se fokusiramo na game, tako dalje, tako dalje. Klipovi. Znači, fali da trebam da izbacim jedno 3 klipa i dalje nisam odradio Q&A koji sam trebao da odradim pre nekoliko dana. I dalje nisam objavio pobednike sa 10k specijala, ali dobro, to nije toliko strašno, ali i dalje nismo odlučili kako ćemo se zvati. Tako da, ne znam, i dalje se lomim da li je Imeri ili Šumari. I dalje ću se lomiti, jer jednostavno mislim da ću morati napraviti neku anketu da ćete vi glasati iz prostog razloga što meni Aimery bolje zvuči, jer mene ne prate ljudi samo koji su ono džungleri, koji se bave, to jest koji igraju LoL isključivo u džungli, tako da mi je Šumari tim delom ograničeno, međutim Šumari je bio odličan meme i odlična sprdnja i jedan account mi se zvao Šumarstvo i baš mi je onako prirastao u srcu. Čekaj, mislim da i dalje imam Šumar layout, da vidim. Da, evo ga, ovo je Šumar double aim. Magic je čudan, ali svakako jako zanimljiv. Mim je ispao da smo kao šumari i ostalo, tako da... Da šta znam, ne znam, ono, vi razmislite, još jednom i svi napišite u komentaru da li mislite šumari ili aimeri, a nama kreće game. Sedgju treba da radi veštice, obično. Ako ne radi veštice, ako nema pomoć kod veštica, radi solo buff sa E startom. Ali nekako je onaj safe start. Što se tiče, imamo i na Shen, topa na Shen, topa na Shen, imamo Shen-a na topu protiv Rumble-a. Imamo Kalistu, Xayu na botu, ali imamo Alistar. Tako da na oba lina generalno imam kill potential. Ja ću idem samo na brži petting, tako da radimo red buff. I petujemo ka bot lane-u. Zato što hoćemo probamo da Kalisti izvacimo taj early pressure i da ne radimo obrnut petting, što je okej raditi, to jest da radimo raptore pa blue pa onda sve ka gore. Ovakav petting je sasvim okej, tako da smajtujemo velikog vuka na Sejuani u običnom prvom clearu kada ovo radimo, iz prostog razloga što se ne isplati smajtovati ni jedan drugi kamp, jer ćete svaki kamp od sljedećih da ubijete sa dva E proka, što da vidite sada. Ne bacamo Q zbog mane, ali ga uzimamo svakako. Znači, E radi maksimalan damage na Sejuani. Ja sad kad bacim E, udarit ću 452, kao smite, prilike. Tako da i sljedeći prok, 5 stako, 4 stako, bože, će biti dovoljno da ubijemo buff i da sačuvamo još jedan smite. Sad, ovdje imamo par opcije. Jedna opcija je da odmah idemo, ćemo da varadamo, na bot lane, i to je se na bot, ovo. Mi imamo ovdje akciju na midu. Znači ovdje bačem TP, ja dolazim ovdje na mid. Mogao sam se flashom. Uzeo bih mu flash, ali dobro, nije strašno. Mislim da je malka možda ovdje negdje. Ovdje moram pažljivo da idem, zato što moj midlaner mora da se backuje. Ja mogu da trčim na bot. Iza njih. Iza ovog barda. Kreće fight, ja dolazim, odličan Alistar engage, dolazim Malkaj pre mene do duše. Trebali bi da ubiju Kalistu, prema što ja dođem. Trebamo tučemo Malkaja, da se ja trebam da ga tučem.
15, ovo smo tako izdobijali, neverovatno, znači clean, uspio da zaustavi Rumbleov TP. Ostanjamo ga da pušuje solo, ovo je bukvalno neverovatno koliko smo uspili ovdje izvučemo. Kroz, ja sam imao flash sve vreme, tako da sam gledao da preživim, znam da je Malke bacio flash, tako sam se držao na rastojanju. Mnogo je, mnogo bilo blizu. Au, dobar kraj. Istri to je Proxera, tako što se prodraju su u istom gaming house-u, ja mislim i dalje. Može i nisu, ne znam, sve u svemu, ali dobra fora ako je to uradio. Koji tijel... Inače igram proti Proxera u džungli, to sam zaboravio da kažem. Bot je free, midlane bi trebalo i ako uzmemo, da osvojimo i mid, ja mislim da ovaj game poprilično gotov. Ali da, trebalo bi da idemo oko bota, samo sam teo da securujem krab. Ovo ćemo jedan brzo idu mid i ostavit ću deep ward. On vidio me. Nema veze, ništa strašno, trčemo ka botu. Vidimo ovog. I on tu, on ne bi trebalo da uradio veštice, da. Moći ću mnogo brzo da mu uzmem veliku vešticu, ne vjerujem da ću moći male da mu uzmem. Če da probamo. Da, ovo će se desiti. Pokušao sam da bacim Q, mi je falilo još markice damage-a. Da bi uspio da ih uzmem. Ali dobro, uzeli smo veliku. Trčimo na bota odmah da pomognemo ovdje u ovom molinu gdje su oni uzeli još jedan kill. Ovdje dolazi Malkaj. I trebali bi da im pomognu. Istukao sam ga, ako ga dohvati bilo bi fenomenalno. Juri, imam Q. Imamo i njega, dobro. Nice, ali će da ide meni. Zasluženo odlični killovi, ovdje bi trebali da mu uzmem velikog golema i da se backujem odmah posle toga. Da li da uzmem i male? Mali su overstay ovdje trenutno. Znači ovo je risky overstay. Gde ja sad moram čekam manu za Q, dobro. Da je Korki krenuo da me kolapsuje ovdje bio bi Riperino. Ali da, ovo je bio overstay. Kao što sam i rekao. Ali dobro, testiramo limit. Nice. Opet uzimamo ovo sranje. Sad ćemo završiti ceo jungle item, to je 1250 golda. Možemo pravo. Ne bi trebalo da ima ward. Stan? Sto? A, ne mane, fuck! Fuuu, nice. Jel imamo Q, a? Trebalo bi da imamo. Jeste full HP, ali ono. Hands free, imat ću manu uskoro za W. Ali on će bacio već bombicu, tako da... Nastavljamo samo da udramo. Tijelut. Naša ga istrutilo 100%. Ali dobro, ništa. Uzimamo kulu. Ostavit ćemo ti. Ostavljamo solo gold, ja imam baj koji mi treba, tako da... Ostavljamo solo gold. Imam sve što mi treba od itema. To je jungle item. Fuck. The fuck? Evo, ja trebam da idem na top side da rotiram sa njima. Jel' ga ima li? Ne, ima ga 100%. Ajmo basic. Imaš ga, stun! Kurac. Nisam vidio najbolje, ali znam šta se desilo. Žao mi držem, mrtaci. Okej, radimo oba kampa. Trčimo ka gornjoj strani, tamo dok se Alistar spawnuje, opet smajtujemo ove vukove, to je ono što sam vam rekao. Generalno, jednostavno je takvo, ili ćete smajtujete vukove, sad možete smajtujete i druge buffove, ali... Counter jungle. Broxar i midlaner ovde. Pazi, druže, pazi.
Hello! Moram da izađem! Smite! Udaraj ga! Juh, ja sam jedan na enemy! Killing spree! Krajnje interesantna igra. Ovakvi game mi se sviđa, ovo onako kada ide clean, sve ljudi znaju šta radi, imam normalan bot lane, tj. Oni nemaju coin flip o Steelback. Ne znam što se desilo, Steelback počeo da ne igra za KDA. Vjerojatno je skonto ne može dobije partije kad igra samo za KDA, pa počeo da igra ovako. Treba sljedeći item, idemo u Warmox, otrebam da pomognem ovome da pouzima sve krvoje. Ne! Udari me kula. I nisam bacio bard iza. I'm coming, babe. Onda trebalo mi možeš solo. Hello darkness, my old friend. Ovo je malo bio troll. Malo, na doniški. Okej, on je uzor red buff, sad će mi na veštice. Što nije se pio ovdje? Okej, a on ma vaj! On ma vaj! Bitches. Nisam udario. Unlucky bucky. Okej, idemo na njegove veštice, tj. Raptore. Koje on treba da radi trenutno. Draw. Help me. Help me. Really, bitch? Really? To je Kalista radila, nije on. Sada bi dispušao moj da se bakujem. Nisam ono sokrano. Sve u svemu, trebamo da gledamo sada da prešaramo mid. Znači trebam samo pokušavam sa ultom pogađam mid. Treba bi da se resetujem, mislim, to je jako bitna stvar. Trebam da uradim odmah sada. Jer imamo tako što mi treba da idemo. Da razmislimo. Kalista, Maokai, Rakan, Mrx. Pored Mrxa, ja bi otišao ovako. Ovo je neka sigurnost koju upravo, mada... Ipak ovako. Idemo na Warmox, svakako prije item. Da nismo uzeli kula, ja to nisam uračunao odmah. Uzeo bi Grot Armor. Čisto da budem siguran da neću primati toliko damage-a. Zašto Mrxa, ne Ninja Tabi, iako imaju Korke i Kalistu, jednostavno Sisi od Rakana, Slow od Rumble-a i... Sisi od Marka je dosta velik, tako da... Okej, smajte vino. Hello darkness, my old friend! I came for you ever again! Gdje ćeš bre? Kuda protiv... Stvarno. Je li moguće? Jebo sam ti mater. Tiltat sam. Desi. Dobro. Udaraj, basic. E, samo da je pratio, sad bi već ubili ovog. Trči, šene. Rip. Rest in pepperonis. Sacrifice.
Sve sam omašao kripa. Mogu da krenem uzimam farm, to je bitno, to bi recimo mogao se desiti ovaj partij. Ali teško možemo da izgledamo, imamo interesantno late game-u sa 8 kilova već i Orianu. Či imamo nevjerojatno jak late game team. Sa 3 mili heroje i Svetlani, imaju prokujem ovaj san kao besan. Dođi ću iz stanice, dođi, ova odvratna meta prljava. Sve u AD carry-a, znači mrzim da igram ove tankove, ali šta se radi, vrat, moram dobijem game-ove. I nema teorije da dobijem game-ove ako ne igram tankove. Mislim ima, ali mnogo zajebano. E, i to što sam ja dosta vremena posvetio da gankujem i ostalo, malo kao je veći level od mene. Counter jungle-om i ostalo, dobro, to je nebitno, kad si tank, brate, apsolutno, samo... Samo ti je bitno da tvoji saigrači budu jaki. I da ti pratiš dovoljno levelu i itemima. Da ne budeš ono 3 levela behind. I to je to. Evo, mi možemo ovdje, možemo ovdje, možemo ovdje, možemo ovdje. Što su ucavio? Što su ucavio, bolan? Da su krenuli na tebe, prebili bismo ih. Nema double, nema double, nema double, nema double. Pa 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 pa! Stvarno? Hello team! Imali smo free kill. I on je umro ovdje. Joj, prebit ću ga, majke mi. Koji seks je pao! Još jedan bezik! Koji krije gazom? Stvarno, ubij ga, molim te, ubij ga, molim te, molim te, molim te! Molim te! Evo, speedovat ćete, imaj ga. Bude li mu cancel our taunt? Kunem ti se, Batine će dobiti ovaj šan. A dobro, ne možda pomoći. BAM! Pogubio sam se mnogo, moram da su ozbiljni malo, dajte ljudi. O, nisam ja, ja sam ozbiljan, profesionalni igrač. League of Legends u Srbiji. E da, inače, izašla je emisija Challengeri Srbije na Fortuninom kanalu, o meni. Gde je gost baka prase, to je Zrugar. Idemo po Vormox, idemo po jedan Clot Armor i Oracle. Treba nam sada King's War, posle King's War idemo na... A on će da ide, mislim King's War. Znam Pink Fag. Moramo su ozbiljnjamo, daj, interesanica, ajde ozbiljno. Či izdobijeli smo early game, ne smo da izgubimo ovaj game. Šta sam treba da vam pričam još ovako, pošto ovaj game, kažem, nije... Ovaj game neće bude toliko kao guide, već je priča i to sve. Šta se desilo sa navijem i sve to, treba sam da odbavim u neki poseban klip. I kakvi su mi planovi za dalje, ali ajde, ipak ću vas zatrgam još koji dan. Da eto, vidim da se iskra... Onako, ono bude 100% kristalno jasno šta ću ja da radim i kakvi su mi planovi. Pa ću onda da vam i kažem šta mislim. Idemo sa sweepersom ovdje da uđemo, mislim da je bilo buff i dalje, up, da. Okej, možemo da uhvatimo ovog na topu. On ide prvi, kombo. Okej, trebalo bi da uzmem ovo, ja ću se ishilam jako brzo. Da sam trebalo flasham. Vjerojatno ne. Nisam bio siguran da hoće proživim jebiga. Ali bolje biti siguran. Idemo Vormox Broken. Kreće moj lifestyle nevjerojatni. Još idemo ovdje da dajvam ovog no flash, no flash, no flash. Koliko je lud ovaj lik. Greatest Giga Guard! Ok,
Hirošen, imamo free kill! Kako ne razmišlja. Deset sekund. Pet sekundi, a neće imati mana ni za šposa. Hello darkness my old friend. Nemoj umreti, molim ti, don't back. Don't back, don't back, don't back. Šta ćemo radimo? Radimo ovo sranje, red buff ostanjamo i čurčemo ka bot srani. Da li mi treba rocket? Realno ne bi trebao odmah dodati na rocket. Kraj building, a view build. Ono trebamo da damo blue buff. On ne ide na ovo. Stanovan će biti, ne možeš da omašiš tamo. Tako je bre. Ajmo fight, ajmo fight, ajmo fight, ajmo fight, ajmo fight. Gde si pošao bre na double aima? Gde si pošao na živo... Op! Op! Seks? Seks, seks, seks. Seks, seks, da dume. Da dume, da dume. Triple kill. Brate, ovo je mnogo clean game i mnogo lep game, iskreno. Znači, uživao sam igrajući ga. GG, well played. Idemo još jedan win. Tako da penjamo se lagano, climbujemo se što je najbitnije od svega. Vraćamo se na 440 pojena, to je negdje oko 115 ranka. Kažem, negdje cilj mi je da budemo... Da budemo koji? Top 50, top 20 bi bilo idealno, sad sam pomerio kameru gdje je. Tako da, hvala puno svima što ste gledali, nadam se da ste uživali. Još jednom se izvinjam što nisam redovan, što nema klipova redovno, ali kažem vam, sad što nešto se dešava non stop i mnogo će lakše biti od 1. oktobra kada ću moći da streamujem, pošto najveći problem koji imam kod svih tih klipova je ja mogu da izvojim neko vrijeme, ali onda trebam da izvojim duplo više vremena od toga da renderujem klip, da ga mod, da uradim sve editing i sve to, tako da mi oduzme previše vremena i zato nisam redovan izbacom, ali bit će ih i lagano, trebaju krenuti neki gajdovi i tako nešto, ali treba da se isprati sve, da se odradi šta treba, tako da još jednom, hvala puno što ste gledali, nadam se ste uživali u ovome, a mi se gledamo u sljedećem serijalu. Peace. Ladies and gentlemen, can I please have your attention? I've just been handed an urgent and horrifying news story, and I need all of you to stop what you're doing and listen.